Traktori i priključne mašine zauzeli su plato ispred hale, a baš tu razgledaju poljoprivrednici kojima je vreme da obnove mehanizaciju. Mašine su uvek na ceni, ali su za obradu zemlje nužda. Pa gledam, kažem ti, imam tu već je starija i zastarala je mehanizacija, može nekako se obnovi. Sad pričam, njemu isto mi prskalica počela i ona da propušta pozadnji, već to ima godina, 90 je. I dok izađem iz dvorišta, već prospem preparata dok odem do njive. Vreme da znači, vreme da se obnovi. Je tako onda da vidimo nešto. Došao sam da gledam. Gledao sam linije za voćarstvo. Imam ih, zastarele su. Međutim, ja sam ostareo, pa razmišljam da li uopšte da kupujem nove ili ne kupujem. Pa hoćete li pazariti na kraju? Pa vidim. Oni koji su izlagali ranije došli su i ove godine, jer je to prilika da se sklope poslovi, a ponešto i proda. Sajam je ok, korektan, podjednako dobar kao prošle godine. Mi smo bili izlagači i prošle godine, ovde ovo nam je drugi sajam. Kako izlažemo, nadamo se da ćemo nastaviti, da ćemo biti sledeće godine i naredne godine. Tek u sajamskoj hali je prava gužva, gde se osim semena i sredstava za zaštitu bilja, prodaju i proizvodi iz domaće radinosti. Mi imamo i udruženja žena i prodaju sireva, rakije, generalno domaćih proizvoda, tako da njima je značajno da izlože svoje proizvode, a svima koji nas posete je značajno zato što mogu da probaju domaće proizvode iz Mačve. U sve to mogla je da se uveri i pomoćnica ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vedrana Ilić, koja je sa predstavnicima lokalne samouprave obišla izlagače. Nisam očekivala iskreno ovoliki broj ni posetilaca, ni izlagača. Jako sam srećna što sam videla i predstavnike lokalnih samuprava iz regiona, iz Crne Gore, iz Republike Srpske, koji se ovde takođe osjećaju kao kod kuće. Divan ambijent, ja se nadam da će ovi svi proizvođači sklopiti dobre poslove, a posetioci već videti nešto novo. Treći međunarodni sajam poljoprivrede Bogatić 2024 okupio je oko 140 izlagača, a iskustva sa prethodna dva pokazala su da je ova manifestacija potrebna Mačvi. Cela ideja organizacije ovog sajma jeste ta da na jednom mjestu okupnemo traktore, mehanizacije, semenskih kuća, kuće za zaštitu bilja, ali isto tako da povežemo i Ministarstvo poljoprivrede, da povežemo upravu za agrarna plaćanja sa poljoprivrednicima. Ministarstvo poljoprivrede iz godine u godinu sve više povećava i svoje postice i otvara nove mere. I o tome je ovde bilo reči, ali se ipak najviše pažnje posvetilo razgledanju sajamske ponude. Moj lični utisak je da je ovo možda u zadnjih godina najvažnija stvar što se Bogatiću desilo. Poseta je odlična, dopada mi se to prvo što svi ljudi raspoloženi, prijatna je atmosfera. Drago mi je što je sve međunarodno, tako da, skupljamo i prijateljstva i pružamo neke nove mostove preko reka i tako dalje. Svako je reklamirao ono što je pripremio. Vodenčar je samlio prvo brašno u vodenci, a onda sam napravio proje, pšenične hljebove i sve ostalo što iz vodence dolazi. Sve je to domaće, starinsko, na stari način, kako se nekad radilo unazad 300-400 godina, kako su ljudi mljeli, pravili hljebove i ostalo. Opšti zaključak je da je sajam poljoprivrede u Bogatiću opravdao očekivanja i izlagača i posetilaca.